Auf. Moramo čistiti ti noge, moramo. Ajde, auf. Auf, lijepo. Čepan. U. Ja se s konjem bavim prosto cijeli život, od malih nogu, tako kak sam bio negdje vaših godina. Već je mene moj otac pošiljao s konjima na pašu, pošiljao me s konjima na prodaju, na sejem, recimo na primjer v Čakovec. Ja sam jahao već onda dok sam bio tak mali, z Držimurca v Čakovec. Na stanicu, na vagone smo šibali konje ili pak na pašu tu v okolice, ne? I tak da prosto od rođenja se bavim s tim. I zato mi je i to v krvi den denes i s tem mislim i završiti. Dnevno koliko sam aktiv, kak da, nekda dojde den, kaj ako jašem po skoro celi den, dok idem van nekam žnjim, po 30-50 km. A dnevno pa kuna prosto sako malo, ne pregat, jutro ga treba, makar imamo jednoga čovjeka ki ga hroni, ali posle pak tu mi je preroke, pa kuna smo stalno žnjim, prosto stalno, ne. Damo nekaj treba dati, negdje budemo treba dati malo kad se raspoloži. Cukore, bomboneke, neki put kruha, rat je i tak, stalno nekaj. Tak da čovjek s konjom, prosto bi rekao kako i svakom životinjom, treba biti prijatelj, aktivan, a konj je najveći prijatelj čovjeku. Čent! Čent! Odom nekad! Odom nekad! Ovo moram malo dati bombona, vište. Ovo paše, to je cukurek, to mu treba dati onda nagradu dok je dobro. No ne, nam fogat! Ne fogat, jes! Sa hoćeš vidjeti, sa hoćeš znati. No, sa hoćeš mi, no, no, tu, no, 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 sa hoće ovo znati, kaj je, no, jovan te. Na mađarski normalno se moram spominati kad je on rodio se v Mađarskoj i on je došao s njim kao dvoj i pol leta je imel, dvogodišnjak, dvoj i pol. I tak sam vidjel, probao sam ga tam jahat i to na malo, na kratko i zebrao sam si njega i odlučio sam da bom žnim delo sve kaj bom mogel i kaj se bo dalo i da bo najpregladniji i hvala Bogu ne sam se niš prevario, on je još jedan pod mom rekel više nego čovjek. Recimo najglavnije naredbe su ne, dok idemo, dok treba kas, hod, to. Onda čent, tišina, miren biti, ne, i tak. Čent, eči. No. Čent. Spazi, velim oprezanje, spazi pred sobom rone tak deš čiše kog ve. I spazi je mlako, a sonce je svetilo v tu vodu. Tam. Tu kako se ide prema Cigljani. I on je jednostavno zablokirao. Stavio. Normalno, ako sam bio velikom šusu, odletio sam. Točno v tu vodu me stepio i ona se smijao pa kaj gleda. Kaj je? Ti, ja, na, no, ajde malo naved picit, naved. No, naved mi.
Na van. A on se brani od plašljivosti bjegom. Znači, on dok neka vidi, on ne napada. Nikoga, on nema protivnika koji bi, mislim, da bi on napadao. I ona se brani s bjegom. Znači, hoće pobeći. On tu vidi nekaj, kad bi ti njega htio napasti, on naišao na tebe. On bi bežao od tebe. To je jako važno. Znači, rekli smo vuha dok su tak, onda je ta opasnost. Znači, gledi kaj bi se dogodilo. Dok se vuha tako ravna, onda je on raspoložen, onda je sretan, onda je miran i tak dalje. Ne, onda mu to ide. A dok se vuha, najtreća pozicija, dok se vuha odzadi, tak, dok on priklopi vuha, to se zove priklopljena vuha. Če? Onda je opasan, onda je opasnost, onda se bi nekaj dogodilo. Ili bi vritno, to se događa kod kojih konja, divljih konja, znači konji koji su nedresirani i tak dalje. I vi ste nekdo srditi, na japolj, na mamolj, na tatu, kako ih ste li zove. Ne tak, ili na sestru, ili na brata. Čent! Naprimjer, snimali smo film o Vinetu, doli na rijeci Zrmanji, pod Velebita tam dole. Nas je bilo puno, ne, i onda se to je, scenarij mora točno, komanda, jako velika disciplina, ko kad nastupa, koji, mi smo da delali, recimo, ja sam delal jedan prebeg, ne, v galopu, kaj sam recimo, kaj znam, iza jedna tak kamenjara je bila, ja sam morao pred kamerom tu odjahat i nestat za kamerom i tak dalje. Ovi glumci pa većinom, neka je bilo i naših, neka je bilo stranih. Snimalo se i v dolje v Sinju i tak dalje, dosta su koristili naše Vinetuja, sam tam nismo bili pozvani. Čara! Odom neka, Čara! Čara, Jošan! Ljuban! Povijest se postrebe, pozdrav Krovini! Pozdrav! Na sred grada, kak je lijepo stajao, normalno spomenik. Ovome, velikome, Aleksandru velikome, jel? Pak smo onda se odlučili, dogovorili, malo spominali doma, pa smo rekli, budemo i mi nekaj takšega napravili. On meni znači... život i ne brem to niti povedati, ja bez njega sigurno ne bi mogao živjeti.